to je na kraju tvoj lični izbor. Mi imamo nutricionistu koji ti da plan ishrane, a sad naravno, mislim, kad ja odem kući, ja mogu da jedem šta hoću, da, tako da to je opet stvar ličnog izbora. I fudbal nije sada sport gde ljudi ono misle da ti ne smeš da pojedeš nešto. Ja znam, mene dosta ljudi koji ono nisu u sportu pa me pita pa ti ne smeš da jedeš ništa. Pa mislim, to nije tako. Ja pretpostavljam biciklizam ili atletika, to je mnogo ekstremnije, ali nije to baš tako, ali ja baš vodim dosta računa o tome. Jer kažem, to je na kraju sve lični izbor. Možeš ti da odeš i da pojedeš šta hoćeš, ali kako će to da utiče na tvoje telo, na performance? Neće sigurno dobro, tako da meni je to dosta bitno, jer mislim, ja sam sportista, time se bavim, od toga živim i meni jednostavno, ja dosta vodim računa o tome, jer jednostavno želim da budem zdrava, zdravlje na prvom mestu.